sin. Kupiła sam baklan za bebe od mene. Čak svi kontejneri za Božić su predivni. Božićni praznici su stvarno gotivni. Šta pre hoćeš kad imam naprezanje? Izađi sada s nama u zezanje. Sunčer Bobe, skidaj to s mesta, al Božić nije pojava česta. Večera sve ima svoju svrhu, ukrasi trake sa zvezdom na vrhu. Božićni praznici su stvarno gotivni. Božićni praznici su stvarno gotivni. Ili Jugoslav u pravu? Može li Božić da se slavi pod morem? Ostanite uz nas. Bilo je i vreme da se vratite, da vam završim priču. I tako, Sunđer Bob je slao poslednja pisma Deda Mrazu. Nadam se da Deda Mraz zna portugalski. To je poslednje pismo. Stani! Lignjaslav još nije napisao pismo! Lignjaslave, požuri! Lignjaslave! Lignjaslave, požuri! Požuri! Sunđer Bobe, šta to radiš? Ne brini, pomoći ću ti da počneš. Dragi Deda Mraze! Sunđer Bobe, zaboravi! Upravo si suviše formalno. Zdravo, Deda! Sunđer Bobe, neću! Zdravo, Mraze! Neću da pišem stvorenju iz tvoje mašte! Ali Lignjaslave, kada Deda Mraz dođe, samo ćeš ti ostati bez poklona. Sunđer Bobe, koliko puta treba da ti kažem, ne verujem u Deda Mraza! Ajde, Lignjaslave, samo treba da napišeš pisma. Šta imaš da izgubiš? Samopoštovanje, zdrav razum, ručak. Ajde, Lignjaslave! Ajde, Lignjaslave! Deda Mraz je velika laž! Sunđer Bob vas je sve prevario! Ti idioti će bdeti celu noć, a ja ću se naspavati. Večeras Deda Mraz! Deda Mraz večeras dolazi kod nas.